Kada dođe vreme za kupovinu kuvanog paradajza i kada zamirišu prve pečene paprike, znamo da je vreme da se oprostimo od leta i da počinje pripremanje zimnice. Poljoprivredno gazdinstvo Cvejić se skoro deceniju bavi proizvodnjom kuvanog paradajza, koje je u ovo vreme vrlo tražena, a i zdrava namirnica. Voda mora biti ovako skroz čista, izbaci se sva nečistoća, sav truo ili paradajz koji nije za upotrebu se ovde u ovom delu sada odstranjuje i u mašinu ide samo ono što je zdravo i što je upotrebljivo. Zatim se prebrani paradajz melje. Kad se dovoljna količina u mašini samelje, počne da curi sok, evo vidite. Tamo sa one druge strane izlaze peteljke i semenke. Nakon ovog koraka na domaćicu je red. Vatra umereno se loži. Kada provri jedno sat i po dva, da se malo ukuva, soli dodajemo po ukusu, konzervansa se trudimo da ne stavljamo ili baš minimalno nešto. Ćerke Tamara i Tatjana pomažu roditeljima svakodnevno. Obaveze im ne padaju teško jer se sve radi za dobrobit porodice. Naporno je, mama i tata rade, već su svakako zaposleni mimo ovoga. Sestra i ja studiramo, idemo na pijace tokom cijele nedelje, tako da jeste naporno, ali kad imaš neki cilj, stalno ideš i težiš da ga ostvariš. Papriku prodaju već 5 godina. Kažu da se bolja potražnja očekuje od septembra kada se na dan proda i do 500 kg paprike. Čuveni specijalitet od ovog povrća koji svi vole jeste ajvar, koji se može spremiti na više načina. Mi pripremamo, odnosno peremo papriku za ajvar od barene paprike. Znači ovde se prvo sve to odstrani, semenke i to opere se. Posle toga ide na barenje, mlevenje i dodaju se ove sastojci koji još trebaju, to odnosno radi moja supruga, jedan deo posla ja, jedan deo ona. Ima i ljuti i neljuti, sa belim lukom i bez belog luka, i sa patlidžanom i bez patlidžana. A kakav se najviše traži? Pa najviše se traži sa plavim patlidžanom. On je malo jeftiniji nego sa pečenom paprikom i onda se on malo više traži. Pripremanje zimnice zahteva puno vremena i novca, pa ko nije u mogućnosti, uvek postoje ljudi koji sa pažnjom i ljubavlju to urade umesto vas.